Da, grejna sezona, pa može se reći i na pragu, dakle zvanično od 15. oktobra, a vrlo verovatno i od 1. oktobra. Više o tome ovoga jutra. Igor Janković je vršilac dužnosti direktora javnokomunalnog preduzeća Toplana Boru-Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Marija, i bolje vas naše. Eto, svi s nestrpljenjem čekaju, mada se nadaju lepom vremenu, jel, i narednih dana, ali kakva će to grejna sezona biti, s obzirom da su zaista velike i značajne novine uvedene, a to je da će se Borani od ove grejne sezone greti i na gas. Da, evo, 7. septembar je, mi ulazimo u foto finish što se tiče pripreme toplane za novu grejnu sezonu. Danas stižu dva nova kotla, što je to jako bitna informacija, jako značajna, i ako je do sad kod nekih bilo sumnji šta ćemo, kako ćemo, evo, dragi građani Bora, kotlovi danas stižu. Ostaje nam mjesec dana da te kotlove povežemo na postojeći sistem i da 15. septembra, Bože zdravlje, krene grejanje grada na gas. 15. oktobra. 15. oktobra, da, krene grejanje građana na gas. Ponavljam još jednom, ugalj konačno odlazi u istoriju. Mnogo nam je muka doneo, mnogo problema. Evo, dočeka smo dan da, izuzev Banjskog polja, da se ceo grad će da se greje na gas. Da. E sada, tu ima milion pitanja, ja ću se potruditi da bar deo postavim. Da li to praktično znači da ni tonu uglja nećete ove godine nabavljati? Da, spomenuh Banjsko polje koje mora da ostane na ugalj i još neko vreme. I za tu kotlarnicu imamo planove za neku bližu budućnost. Da, više ugalj neće da se koristi. Bila je na početku ideja da eventualno jedan kotao osposobimo i za ugalj. Međutim, odustali smo toga kada smo shvatili kolika nama ulaganja trebaju u taj jedan kotao koji možda ne bismo koristili, tako da je rješenje ovo kako jeste, a to je gas i eventualno mazut ukoliko bude nekih problema sa topremom gasa. Da. Praktično će i kotlovi 1 i 2 otići u istoriju, jel tako? Bilo je dosta proboja protekle grejne sezone na oba kotla, praktično više na jednom jer je i više radio, jel tako? Ali šta će biti sa njima? Dakle, ovi kotlovi koji su na gas, oni su temelje napravljeni, oni će biti danas montirani i oni su van zgrade toplane, je li tako? Da. Kotlovi 1 i 2 su praktično stavljeni van funkcije, oni su blindirani, oni su, eto, jedan spomenik na prošlo vreme koje je u početku i vršilo svoju funkciju, ali zadnjih par godina zaista je toliko bilo problema, toliko proboja na tim kotlovima, da su građani Bora to najbolje mogli da osjeti. Na svojoj koži, tako je. U prošloj godini preko 30 proboja na kotlovima, što je ogroman problem, jer kad stane kotao, ceo grad ostaje bez grejanja. I ova godina je onako prelomna za toplanu. Mi smo u dogovoru sa rukovodstvom grada rješili da konačno izvor toplote dovedemo u neko normalno prihvatljivo stanje, jer kad imate konstantan izvor energije iz izvor toplote, ukoliko se dese proboji po gradu, deo grada će ostati bez grejanja dok se ne sanira taj kvar. A kad imate proboj celog kotla, onda svi ne znate odakle da krenete. Svi građani su bez grejanja, bez obzira da li je mreža ovdje pukla ili nije. Tako da je osnovni problem izvor toplote i mi se intenzivno bavimo njime i rešit ćemo ga. Da. Što je najbitnije. E sada, u planu je negde i izgradnja nove, još jedne toplane, je li tako? O tom potom pričat ćemo, sigurno još nije vreme da o tome pričamo. Pa možemo samo da se osvrnemo. Evo, u budžetu grada su odvojena sredstva za izgradnju nove toplane. Radi se o trogodišnjem finansiranju. Za ovu godinu je planiran iznos od 30 miliona dinara. Mi smo dostavili gradskoj upravi specifikaciju za raspisivanje javne nabavke. Obzirom da je rok za izgradnju nove toplane jedna kalendarska godina, mi očekujemo da već narednu grejnu sezonu 2024-2025
dočekamo na novoj lokaciji i mislim da nema razloga da se ta nabavka ne raspiše vrlo brzo. Ja mislim već u toku naredne nedelje kako bi rokovi počeli da teku, kako bismo dobili izvođača koji bi najpre krenuo da projektuje to planu, a zatim i da izvodi radove. Jako je bitno da će ova nova dva kotla koja će danas biti dovežena i instalisana u staru toplanu, da će se oni prebaciti u novu toplanu i da ćemo na novoj lokaciji imati još jedan novi kotao većeg kapaciteta, nekih 40 MW. I znači plan je da naredno... Ovo su dva od po 17, je li tako? 17, da. Da. I ovaj narednu godinu dočekujemo sa potpuno novim sistemom proizvodnje toplotne energije na novoj lokaciji Centroistoka. Gde su ovi magacini Centroistoka, to je gradska parcela koja je namenjena za izgradnju nove toplane i mi svi navijamo da konačno izađemo iz kruga Ziđina, da konačno ostavimo za sobom jednu eru u proizvodnji toplotne energije na ugalj i da sa novom toplanom, sa novim energentima krenemo i u rekonstrukciju mreže i da za nekih 3 do 5 godina potpuno dobijemo jedan stabilan sistem proizvodnje isporuke toplotne energije. Da, u tu svrhu kada govorimo o sadašnjoj toplani i sadašnjim kotlovima napravljen je dimnjak, jer tako to je poseban. Eto, jedan je pre izvesnog vremena srušen, nikao je drugi. Ali svakako će to imati trenutnu funkciju, je li tako? I taj dimnjak i ti kotlovi, dok se ne bude sagradila nova toplana i zaista sve bude. E, ono što jeste možda negde problem i mene, a verujem i gledaoce, zanima kako ćete to rešiti. Tokom grejne sezone protekle bilo je problema na kotlovima, ali i na toplovodnoj mreži. Sanirana je u većem delu, ali da li i kako planirate, da li sada ovo što se budemo grejali na gas, ta toplovodna mreža može da izdrži? Znate kako, Bor je grad koji je najbolje uređen što se tiče toplifikacije i gotovo je toplificiran ceo. Znači imamo samo Bor 2 koji nije povezan na sistem daljinskog grejanja. Ta mreža je građena 80. godina. Danas je 2023. 40 godina u tu mrežu gotovo da ništa nije ulagano. Ono što je pre par godina rađeno, to je ta B magistrala koja je zamenjena kompletna i mi tu danas nemamo problem. Znači, to funkcioniše. Jednostavno, nije bilo realno da u ovoj godini grad izdvoji tolika sredstva da rešimo i izvor energije, a da rešimo i toplovodnu i vrelovodnu mrežu. Ono što je naš plan, ono što je naša ideja, jeste da naredne godine iz programa KFV, gde smo aplicirali za sredstva, zamenimo nekih 17 km toplovodne mreže. Znači, to je kap u moru, 250 km je ukupna... Jasno, 90 i nešto procenata je toplificirano grada, da. Ukupna dužina mreže 250 km, ali eto, krenut ćemo sa tim najkritičnijim tačkama u narednoj godini, pa ćemo onda sledeće tu ulažemo dodatna sredstva, jer nećemo više morati da sredstva koristimo za popravku postojećih sistema u toplani, jer će to biti sve novo. Svake godine deo po deo i ja kažem za nekih do 5 godina mi ćemo sanirati i zameniti sve te kritične tačke po gradu. Što se tiče ove grejne sezone, znate kako, sa instalacijom novih kotlova mi ćemo sigurno morati da uradimo sistematizaciju radnih mesta gde više neće biti potreban toliki broj izvršilaca na koji su bili potrebni za kotlove na ugalj. Ložača, praktično. Tako je, da. Da. Sa dolaskom gasa to je sve modernizovano, automatizovano. Izvršit će se obuka radnika i vidjet ćemo koliki je broj potreban da opslužuje taj novi sistem grejanja. Ali smo sigurni da to neće biti onoliko koliko je trebalo u prethodnih sezona. Svi ti ljudi koji ne budu više bili na izvoru toplote, bit će prebačeni u toplifikaciju, gde ćemo stvoriti nekoliko ekipa, gde ćemo imati taj trosmenski rad i što se kaže, gde probije vrelovod, odmah ćemo da sa ekipama to napadamo
imat ćemo spremno nekoliko ekipa, 3, 4, 5, vidjet ćemo koliko ćemo već moći da formiramo tih manjih radnih jedinica. I eto, to je naša ideja, naš plan da, da sprečimo, odnosno da saniramo ta curenja koja će očigledno sigurno biti, znači to, da, to da, bez daljnjeg. Znači. A što se tiče energije koju proizvodi gas, znate kako, energija je energija. Da li se proizvela na gas ili na ugalj, topla voda prolazi kroz te cevi. Tako da sama zamena energenta nema neki uticaj na... Proces grejanja je praktično ostao isti tako je, tako kada je reč o krajnjim korisnicima. Tako. Topla voda se zagreva sad iz gasa, nekad se zagrevala preko uglja. Ta topla voda kroz izmjenjivač ide u gradu, tu sekundarnu mrežu i tu neće biti nekih velikih novih udara na mrežu. Ono što je bitno jeste da je vreme koje je potrebno da gasni kotao zagreje tu vodu mnogo manje nego što je trebalo na ugalj. I s te strane će brže mreža da se zagreje i brže će ići toplotna energija od izvora ka potrošačima. Da. U međuvremenu je i dobar deo podstanica, je li tako, sređen, zamenjen, kalorimetri jesu li postavljeni, gde, u kojoj fazi, da li je to završeno? Da, mi na teritoriji grada imamo preko 200 postanica. Celo leto su se momci bavili postanicama i one su ovog trenutka spremne za početak grejne sezone. Znači to što je trebalo da se popravi, popravljeno je, čišćenje, sve ono što jedna postanica treba da zadovolji ovog trenutka je to tako i urađeno i postanice su spremne za početak grejne sezone. Ono što raduje jeste da i iz KFF programa imamo taj drugi deo koji se tiče novih postanica gde će nekih 57 postanica koje smo izabrali, koje su naši inženjeri izabrali, znači oni će dobiti u narednoj godini potpuno jedan novi izgled, znači bukvalno 57 novih postanica. Što se kalorimetra tiče, to je jedan izazov koji nas čeka u narednom periodu. Mi svakako jednog trenutka moramo da pređemo na naplatu potrošnje toplotne energije preko kalorimetra. Mi danas imamo opciju da građani plaćaju toplotnu energiju na osnovu kalorimetra. I nikome nije zabranjeno da pređe na taj vid. Dobro. Ulaganje građana jeste nabavka tog kalorimetra i ugradnja, ali vrlo mali broj se odlučuje. Jeste li imali iskustva? Da li to znači i skuplje grejanje? Ne, nije skuplje grejanje, nešto je jeftinije, ali nije to neka velika ušteda. Verovatno se zato građani i ne odlučuju na instalaciju kalorimetra. Naši fiksni troškovi u toplani su izuzetno veliki i oni utiču na cenu tog fiksnog dela koji građani plaćaju ako se odluče na naplatu po kalorimetru. Jer imate deo koji se plaća tokom cele godine, fiksni deo, imate deo koji se plaća tokom grejne sezone kada koristite energiju. Kada budemo sredili izvor toplotne energije, kada bude konstantna i stalna isporuka ka građanima, kada troškovi u našem sistemu budu manji, a to će sve da se desi nakon instalacije novih kotlova i nove opreme, tada će ti fiksni troškovi da se sigurno smanje i onda ćemo u narednom periodu mi prezentovati građanima kolika je ušteda kada pređu na kalorimetre, koliko bi ih koštalo da se naplaćuje po metru kvadratnom. I kažem, to je jedan izazov i za lokalnu samoupravu, i za toplanu, i za građane da se promeni svest, jer jednog trenutka stvarno moramo da krenemo na potrošnju, odnosno na naplatu po kalorimetru. Da, praktično, ja verujem da naši sugrađani razumeju da je o čemu govorimo ovog trenutka, jer praktično to što se nepotrebno troši toplotna energija u stanovima smanjuje potrošnju u toplani. A toplana praktično radi uštedu i daje sebi mogućnost da možda bar deo toplovodne mreže od tog viška, jel tako, i te uštede popravi. Tako je. Energija se trošila nenormalno mnogo u svim delovima. Naši stari dotrajali ugljeni kotlovi su
Po 300 tona dnevno, je li tako? U energiji, da vam kažem, mi smo gubili u kotlovima preko 20% energije. Znači, jednostavno je to tako bilo i Bogu hvala da je gradonačelnik, da je njegov tim, da su svi u gradu prepoznali da jednostavno takav način funkcionisanja toplane više nije mogući, jer je to ogroman udar i na budžet grada i ogromni su gubici. Energija se trošila ne tamo gde je trebala da se troši. Znači, nije išla ka građanima, već je u sistemu u kotlovima gubljena energija koja je morala da se plati. Zato je ovo prvi korak, ovo je najbitniji korak, zamena kotlova. Novi kotlovi imaju stepen korisnosti blizu 95%. Pa vi sad vidite, stari ugljani kotlovi koji su projektovani na nekih 80% korisnosti, oni su davali 60% energije. A sad imate nove kotlove sa 95%. Eto vam ogromna ušteda koja će da se vi kažete hvala Bogu, ja ću reći ne daj Bože za svaki slučaj ostavljanje kotlova na mazut. Tako je. Koto 3 koga smo mi gasifikovali ima opciju da radi i na mazut i to je neka rezervna varijanta da u slučaju da se nešto desi neplanirano sa gasom imaćemo mogućnost da grejemo grad i na mazut. Da. Tu su i kada očekujete, hoće li biti kao i ranije tople probe, hladne probe, hoće li biti toga pre zvaničnog početka grejne sezone? Pa svakako da. Neki krajnji rok koji su nama izvođači dali jeste 10. oktobar. Mada se svi nadamo da to bude mnogo ranije, da sistem bude mnogo ranije, da sistem bude tu negde spreman do 5. oktobra. Ali onako, eto, svi smo sebi zacrtali taj 10. kao neki onaj posljednji rok kada toplana treba da bude spremna za isporuku energije i da vratimo veru građanima u toplanu. Jer... I da se nadamo da će i ova zima biti blaga. Na to nemam utjecaj. Naravno. Ono što je svakako ozbiljna stvar jeste da je javno komunalno preduzeće toplanu obezbedilo i mehanizaciju. Tako, 3 nova vozila su stigla nedavno u ovo komunalno preduzeće. Da, grad ulaže ogromna sredstva i u nabavku mehanizacije. Grad je vlasnik svih tih mašina i to je nabavka još iz prošle godine, s početka godine, kada još uvek nije bilo izvesno da će gas doći do toplane. Zato su nabavljeni ovaj veliki utovarivač. Kamion, kiper nam treba svakako. Ima uglja, nema uglja. Nama treba kamion zbog radova po gradu, zbog isporuke uglja iz Borske toplane u Banjsko polje. A ovoj trećoj mašini, o toj kombinovoj mašini, tu već nema razloga da sumnjamo da li ona nama treba ili ne. Znači, ona je neophodna za sanaciju tih proboja po gradu. Jer mi smo do sad koristili naše mašine koje su uglavnom bile u kvaru. Nismo imali izbora, morali smo da iznajmljujemo. To su ogromni troškovi na već ogromne koje već imamo u toplani i ovo je zaista jedna velika pomoć za toplanu, za budžet toplane. A onoga trenutka kada nam neka mašina ne treba, kada nam, ukoliko se uspostavi da taj utovarivač toplani više nije potreban, svakako će ta mašina otići u neko drugo preduzeće kojima je potrebno. Jer, kažem, vlasnik svih mašina je grad i grad upravlja njima i daje ih po potrebi preduzećima gde se zahtevaju takve vrste mašina. Tako da. Nema razloga da se sumnja da je nabavljen utovarivač, a prelazimo na gas. Da. Jednostavno. Praktično, eto, ta 3 nova vozila biće na usluzi i ostalim javno-komunalnim preduzećima, naravno po potrebi. Tako je. Evo, na kraju današnje budilice, ali i razgovora, još da kažemo, nadamo se i verujemo da će grejna sezona zaista proteći dobro i da će startovati. Mi ćemo već danas zabeležiti te montažne kotlove koji treba da stignu i informisati o tome građane. A eto, vama puno uspeha u predstojećoj grejnoj sezoni. Hvala i vama i nama. Hvala vam na lepim rečima. Da, hvala još jednom na razgovoru.